Aha, evo i knjige. Evo, knjige su stigle, stigla i naša gošća u studiju, jako zanimljiva tema. I dalje se vode polemike o tome da li deca treba da im se dozvoli korišćenje mobilnih telefona, odnosno u kom uzrastu. Sa jedne strane je stav da je to potpuno štetno, a sa druge da decu ipak ne možemo izolovati od onoga što je definitivno naša svakodnevnica. Imati meru, to je jedini način, ali ako bi upotreba telefona pružala mogućnost da deca uče i savladaju nove stvari, da li bi onda tvrdili da ne treba uopšte da koristi mobilne telefone? Evo sam u tome razgovaramo sa doktorom didaktičko-metodičkih i pedagoških nauka, Draganom Malešević. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Eto, vodeća dilema, rekli smo i savremeno roditeljstvo, jeste kada detetu treba dozvoliti da koristi mobilni telefon. I sad postoji oni stavovi gde kažu da ne treba uopšte da im se dozvoli da koriste mobilne telefone, s obzirom to da ste vi pre svega pedagog i da radite niz godina sa decom. Da li je pogrešno da ih potpuno isključimo iz onoga što jeste naša svakodnevica i tekovina savremenog doba da koriste mobilne telefone? Pa ništa što je radikalno ili što je ekstremno nije dobro. Uvek je najbolja stvar naći u svemu tu neku meru. Ja s jedne strane razumem tu brigu koja se zapravo odnosi na zdravlje dece, na razvoj njihove socijalne, emocionalne inteligencije, na stvaranje nekih zdravih navika, da ih poučavamo zdravim stilovima života o koje želimo kod njih da razvijemo, ali sa druge strane, ukoliko im ne dopustimo korišćenje ne samo mobilnih telefona, nego tableta, računara, elektronskih igračaka, mi zapravo kočimo razvoj deteta i ne razvijemo njegovu digitalnu kompetenciju. Evo sad da zamislimo i da se setimo. Hajde da se setimo bukvalno ovog mobilnog telefona koji nam je pre 30 godina bio jedna neobična sprava. Dakle, naša deca sada, koristeći mobilne telefone, tablete, elektronske igračke, računare, zapravo imaju predznanje za svu onu tehniku koja će doći za narednih 30 godina, koju mi u ovom trenutku ne možemo ni da zamislimo. Dakle, nekorišćenje elektronskih uređaja, elektronskih igračaka u funkciji učenja, zapravo mi sprečavamo razvoj te digitalne kompetencije. Još jednom ću se samo vratiti. Važna je neka mera i kada bi zapravo sve te uređaje deca koristila u funkciji učenja, ja verujem da onda roditelji ne bi imali ništa protiv. Vi ste došli na ideju da se mobilni telefoni koriste u funkciji učenja. Čitanja, da. I kako današnju decu koja, kao što ste rekli, celo društvo je opsednuto i opčinjeno savremenom tehnologijom, između ostalog i deca, i spomenuli ste i digitalnu pismenost, ali da bi bili generalno pismeni, potrebno je da čitaju. Kako da ih vratimo knjizi? Pa, uvek ćete dete vratiti nečemu što je zanimljivo. Dakle, pred nas, edukatore, uvek se postavlja ključno pitanje i ključna aktivnost kako da zapravo to detetu bude zanimljivo. Sve ono što je zanimljivo držat će njegovu pažnju. Ja sam napisala 6 knjiga koje sadrže QR kodove i to veliki broj QR kodova. Konkretno, ta knjiga sa životinjima ima 89 QR kodova. Na prototipu sam ispitala koji uzrast deteta može da čitava te QR kodove i došla sam do zaključka da je to negde u proseku dete od 4 godine. Znači, neko dete može i sa 3, neko sa 5, ali prosečno četvorogodišnje dete može lako da očitava QR kodove, pošto je to bukvalno samo vraćanje strelicom. I šta kad očita sad, recimo, QR kod ovde od neke životinje, na primjer? Od bumbara, na primjer. Evo imamo, recimo, svinju. Jeste, u knjigama se nalaze plavi QR kodovi koji nose samo zvuk. Dakle, u knjizi sa životinjama deca mogu da čuju kako se oglašavaju životinje. Ako su sa ovim voćkicama, recimo? Ako su sa voćkicama, mi možemo dete preko filmova vidi gde raste to voće. Znači, konkretno, ovaj QR kodovi nama služe da kod dece razvijemo jasne pojmove, da im približimo nešto što im je udaljeno. Ovo voće, oni će vidjeti kako ta jabuka raste na grani, kako se voće pere, znači da je potrebno da se opere. Znači, puno toga nama ovi filmovi
pomažu da deca shvate da to voće ne raste u supermarketu, nego je zaista u nekom plasteniku ili u voćnjaku ili na njivi. Evo i otvorena i zatvorena linija, sad izvinite što vas prekidam, gradivo prvi razred, to mi je sad jako poznato, da. Mogu misliti kako je ovo zanimljiv način da oni nauče, da im bude jasnije. Verujte da jeste. Verujte da jeste, deca su oduševljena knjigama. To sam htela da spitam, kako reaguju deca kad im vi date knjigu, oni se smrknu, ali im date i telefon ustoji i onda kada učitaju taj QR kod, recimo, eto, ja sam, meni svinja najzanimljivija. Kad počne knjiga da grokće. Kad počne knjiga da grokće, mjauče, laje. Pa jeste veliko oduševljenje dece i deca je zaista, samo da još, i šta je ovde, šta se sada nalazi, ono što je karakteristika ovih knjiga, dakle, one mogu da se čitaju i bez mobilnog telefona, mogu da se čitaju i sa mobilnim telefonom. U pitanju je, najvažnija stvar je da u pitanju u osnovi je nauka, jedna jaka metodika i recenzenti su zapravo i profesori sa biološkog fakulteta i profesori koji su sa fakulteta za obrazovanje vaspitača i jedan vaspitač koji nam je praktičar. I zapravo ove knjige su veoma, veoma edukativne knjige. A koliko je teško da to, eto, baš to edukativno, jer stalno se priča o tome kako da spojimo to edukativno, da to bude zanimljiv i kreativan sadržaj, da bude ta, da naterate dete da aktivno učestvuje u učenju svoje. Evo, ja ću reći konkretno kako je to primjenjeno, kako sam ja smatram da je to dobro. Prvo, sam tekst nije suvoparan, nego tekst neprekidno komunicira sa detetom. Recimo, baš kod knjige Životinja od njega traže da ona opaža i da opisuje. Ja sam primetila i naše kolege koje se bavimo, znači, decom, da nam deca sve manje govore. Poenta je zapravo da ih podsjećamo na taj govor. S druge strane, knjiga koju vi držite ili u drugim knjigama naći ćete pitanja. Čudesni svet. Tako je, naći ćete pitanja koja su upućena detetu, šta misliš? Da i on da neko mišljenje. Znači, da i oni kažu svoje mišljenje. Imaju svoje pretpostavke. Da te pretpostavke potvrđuju ili ih odbacuju. Znači, potpuno je jedan drugačiji odnos prema detetu u ovim knjigama. Kao odnos prema biću potencijala, oni u startu, recimo, u knjigama životinjama, životinje su podeljene na sisare, ptice, gmizavce. Zašto? Pa to je, to oni jako lako shvataju. Koliko deci sada potreban taj podsticaj, eto to što, da baš oni pretpostavljaju šta se tu nalazi, da im ne damo sve na tacni, da lekciju koju oni treba da nauče, da to bude puka reprodukcija i samim tim njima to bude i dosadno, a ubrzo i zaborav. Moj doktorat i magistratura su iz učenja otkrivanjem. I neki je zaključak svega toga. Sve što dete može da uradi samo, nemojte mu dati. I nemojmo raditi umesto njega. To je kao kada dete ima 8 godina, a vi se saginjate da mu vezujete pertle. Dakle, u samom učenju postoji jedan proces osposobljavanja, znači proces osposobljavanja deteta za samostalno učenje, istraživanje, otkrivanje, pa to je u njegovoj prirodi. To je u prirodi svih nas. Da zapravo uživamo u tom otkriću i kada dođemo do nekog otkrića, veoma smo zadovoljni, veoma smo srećni. Ove knjige razvijaju sve aspekte ličnosti deteta, ne samo kognitivni, gde se razvija njihovo mišljenje. Recimo, svaka knjiga ima matricu. Matrica se postavlja na pojedine stranice, evo recimo ovde konkretno. Ovde kod biljaka. Evo recimo kod biljaka, mogu to da pokažem. Evo, tu ih lepo pitate šta su lekovite. Uvek polazimo od predznanja dece. Uvek polazimo od toga što dete zna. Zašto? Pa zato što kada nam nešto priča što mi je već poznato, onda mi je dosadno. A sa druge strane, na osnovu njegovog predznanja, ja znam šta ću da mu dam, da mu pojačam ili da bolje objasnim. Kod biljaka sad ćemo naći matricu. Svaka knjiga ima svoju matricu. Šta predstavlja ta matrica? Samo jedan, sad ćemo je. Samo da je nađemo, evo je. Ovo je isečena matrica. Ona se postavlja na pojedine stranice knjiga. Evo ovako, ajmo ovu. Pa kaže ovako.
Na slikama pronađi hranu i piće koje pravimo od jabuka, krušaka i dunja. Ima više tačnih odgovora. Dete najpre daje svoje odgovore. Šta ono misli da se pravi od ovog voća, a zatim, da bi video da li su tvoji odgovori tačni, postavi matricu tako da je velika jabuka gore, a mala jabuka dole. On će postaviti i sada će se pojaviti samo tačni odgovori i dete će moći da samo da proveri tačno svojih rešenja. Jako je važan razvoj divergentnog mišljenja. Znači, ne tražimo od deteta i ne postavljamo detetu zatvorena pitanja koji imaju jedan tačan odgovor. Jer mi onda svi razmišljamo o da li je to taj tačan odgovor i ima, naravno, ima pitanja koje imaju samo jedan tačan odgovor. Ali se trudimo u razgovoru sa detetom da mu postavimo što više pitanja koje imaju više tačnih odgovora. Šta se time postiže? Time postižete da jednog dana i postanu i odrastu u ljude koji će probleme sagledavati sa više, apsolutno sa više aspekata. U redu je dete ne uči na početku imitacijom, ali već sa 5 godina već vi možete da krenete da ga podstičete na stvaralaštvo, da radi nešto bolje, na drugačiji način, na neki novi način. Dakle, divergentno mišljenje je izuzetno važno. Oni ne mogu da nauče matricu na pamet, pošto svaka matrica se okreće na svoj način. Naprimjer, ovde kaže hranu i koje ne pravimo od višanja. Znači, ima i ne pravimo. Znači, ovde se matrica postavlja kratki krastavac gore. Znači, matrica se stalno rotira. Stalno rotira, ne mogu da uoče neko pravilo. Ne mogu da zapamte. Da, da, da. Znači, šablon, da. Zapamti će kada urade jedan put, dva put, ali je i to cilj da nauče. Evo, sada su zapravo svi odgovori što ne pravimo od ovog voća, od višanja i od trešanja. Kafa, hleb. Ne znam da li ste primetile, ali ovo je matematika. Velika i mala jabuka veličine je matematika. Ono što je karakteristika ovih knjiga, one mogu da se čitaju pojedinačno, ali one su sve međusobno povezane. Dakle, kada pričamo o voću, pričamo o ishrani, ali ćemo ih povezati sa ishranom životinja. U matematici ćemo ih koristiti za veličine, za oblike, za sve to. A recimo u toj knjizi koju vi držite, otkrivamo čudesni svet, ćemo raditi mnogobrojne eksperimente i zapravo prvo ćemo upoznati dete što je potrebno, na primjer, za ovaj razvoj biljaka. Sunčeva svetlost, toplota, zemlja, voda, a onda raditi eksperimente sa biljkama, sa vodom, praviti vulkan. Da, evo, ja sam sad stavila matricu onako kako mi je rečeno da stavim. Samo je bitno ne dati im da stave matricu. Pre nego što da. Da, ja sam to primetila kada sam eksperimentisala sa knjigom. Oni odmah hoće matricu. Ne može. Prvo odgovor, pa onda. Da, evo, recimo, vi ste ukrenuli stranicu gde vidimo korišćenje sunčeve energije. Tako je, da. U knjigama je korišćenje energije vetra. Sve vreme je su odnos prema životinjama, prema biljkama, zaštita životne sredine, reciklaža. Ili oni mogu sami da koriste ovu knjigu, a mogu i uz roditelje? Kada su mali, znači dok ne počnu da čitaju, to je negde do 5 otprilike neka deca, već se 5-6 imaju interesovanje ka čitanju, onda mogu već da počnu sami da čitaju. Ja sam pazila da ta slova budu velika, da bi im bilo olakšano čitanje. Vidjet ćete da je font baš za čitanje i veliki je. Tako da oni mogu na osnovu ove knjige i da čitaju. Pa da, evo vidite se da ovo je interesantno možda. Kada pogledate, knjiga sa strane ima boje. Da, to sam videla, da. A znate šta je to? To je sadržaj za decu. Evo, ovaj crveni, to je voće. Kada krene zelene, to je povrće. Povrće, da. Žute su nam žitarice, plavi su nam drveće i cveće, a onda još jako važna stvar je da zapravo stalno imamo predznanja, onda jedan interesantan sadržaj i na kraju jedno zaokruživanje onog što su oni zapravo naučili.
Da morate nam nešto... samo pokazati, tu vam je telefon, da čujemo kako zvučete. Kako to je, kako izgleda ljudi? Da, kada se uči, kada se uči o životinjama. Da, to eto, još toliko vremena pa, imamo samo filmovi su da... zaista su čarobni. Recimo, ovi zvučni filmovi, oni su i za razvoj zvučne pažnje kod deteta. Znači, pomoću knjige razvijate i mišljenje, i pažnju, i opažanje, i mišljenje. Ono što je meni, recimo, interesantno je zapravo knjiga, ova edicija se zove knjige sa kojima se raste. I dete može da ih koristi već od 4, ali verujte mi da može i u predškolskom i u mlađem osnovnoškolskom uzrastu. Inače, koristi se i u nekim vrtićima i u skladu su sa novim osnovama predškolskog programa, ali su interesantni našim đacima od prvog do četvrtog razreda. Mogu da je lepo koristiti. Evo, rekli ste da želite knjigu sa životinjama. Morate mi reći samo... Pa eto, može svinja. Senka je zvala na početku. Neka bude svinja. Baš da čujemo kako zvuči. Na početku svake knjige, ja ću se vratiti, samo još ovo da pokažemo. Na početku svake knjige je kako se zapravo koriste QR kodovi, mada većina ljudi to zna, može i imamo svi skenere, imamo preko... Mnogi imaju i skinemo iz Google Play prodavnice. Ili će im deca pokazati, oni sigurno znaju. Ili će im deca pokazati. Ajde, neka bude po Senkinom da čujemo. Neka bude svinja da čujemo kako zvuči. Ovaj zvuk. Samo ćemo pojačati zvuk da bi mogli da ga čujemo, jer ja sam isključila zbog studija. Da neće sad neko pozvati. Dobro. Jako se brzo u principu očitavaju, jer su i oni montirani. A? Kako mi iščekujemo. Da. Kada iščekujete, ajde probajte vi. Probajte vi vašim mobilnim telefonom. Meni baterija prava. Probajte vi, zato što će onda tu za vas biti zapravo jedno interesantno. Ajde, probamo. Kamera, je li tako? Ne, kamera. Može, očitavanje QR koda. Možeš ući baš u QR kod. A on tu ne moram instalirati tu aplikaciju. Pa dobro, to se jako... Evo, javljaju nas da nas čekaju u ledenoj šumi, mi ćemo to da probamo dok uključujemo njih, pa ćemo da vidimo kako sve to zvuči. Ali moramo da idemo do naše reporterke. Da idemo do naše reporterke. Vama hvala puno. I šta bi bilo da smo mi imali ovakve knjige kad smo bile male? Šta bi bilo? Mi bi uživali, da. Uživali bismo i blago deci danas koje mogu da uživaju za ovako zanimljive sadržaje. Ja se iskreno nadam da će deca uživati jer ovo je s velikom ljubavlju za njih i napisano. Hvala vam. Hvala vam, draga, što ste bili naša gošća.